Partner EKP je na projekta UREA ove godine švajcarska sertifikacijna kompanija SGS i evo zamolit ću gospodina Marinka Ukropinu, direktora kompanije SGS, da nam se obrati sa nekoliko reči. Izvolite. Meni čini posebnu čast i priznanje da u ime SGS managementa iz Ženeve učestvujem aktivno u dodeli ovog velikog, značajnog i stimulativnog priznanja i da budem član ovako kompetentnog žirija. Naša kompanija već preko 130 godina se bavi poslovima verifikacije pravih vrednosti, kontrolom kvaliteta, monitoringom, sertifikacijom i po tome je prva u svetu. Mi smo samo ogranak, punopravni njihov član. Mi smo na neki način potvrda da je ova nagrada i da su dobitnici nagrada zaslužili priznanja i da su objektivni, nepristrasni, nezavisni kriterijumi primenjivani prilikom dodjele ovih nagrada. S obzirom da je jedan od slogana naše kompanije, koja je prisutna u 180 zemalja sveta, pa između ostalog i u Srbiji, budimo deo uspešnog sveta, mislim da je ovo pravi primer kako da na osnovu kriterijuma koje su zadovoljile sve ove kompanije, da je suština i srž svega poštovanje pravila integriteta. Jedan od osnovnih kriterijuma za zapošljavanje u SGS-u je integritet, znači mora nam se verovati jer ono što kažemo to su prave vrednosti. I verujte da po ova tri kriterijuma, kao što je profesor Erić rekao, uspeli smo na neki način da donesemo, barim ja tako mislim, a i žiri, jednu verodostojnu ocenu. Uspeh u Srbiji i u svetu, pošto je to apsolutno potvrđeno, isključivo zavisi od toga da li se uređuju sistemi, da li se naš zaposleni nalazi u uređenom sistemu, što je i potvrda svuda u svetu, naši zaposleni, naši stručnjaci se dobro snalaze u uređenim sistemima. Kod nas, pošto malo ima uređenih sistema, mi našu kreativnost i inovativnost usmeravamo u pogrešnom smeru, ali činjenica je da kvalitet, posvećenost pravim vrednostima, integritetu, društvena odgovornost sa svim ovih aspekata donosi do pravih i uspešnih rezultata. I smatram da, s obzirom da su ove nagrade rezultat jednog objektivnog pristupa, da će te potvrde otvoriti šira vrata tržišta i da će na neki način one biti stimulacije za sve ostale da krenu ovim putem. Čestitam još jednom u ime SGS-a svima dobitnicima i ovoj nagradi želim dalje razvoj. Hvala vam.